Sve si rekao, brate, ne, više nemaš ništa, više nikome ne kažeš. Ne obraćaj mi se, bit ćeš kažnjen. Yes. Bit ću. I to s neba. Ti nisi ni svesna svoje kazni, čovječe. Čekaj. To je sigurno, zato služi psihijatar. Ti nisi ni svjestan svoje kazni, kreten, jedan. Duboko si. Indijanac, jedan. Ti si Ljuba Milošić, čuo za tog čoveka? Imamo zajedničko ja ime. Imaš nešto protiv moje kose? Ne. Ili imaš nešto protiv što nosim dugačku kosu? Ti si Ljuba Milošić. Imaš nešto protiv što imam dugačku kosu? Imamo zajedničko ja ime, ti prezime. Jesi ti glup? A nevjerojatno, jesi obzirom na godine. Imaš nešto protiv moje dugačke kose, ili imaš? Ljubo. Čuo sam te, za razliku tebe koju ne čuješ. Imaš nešto protiv moje kose? Ti si Ljuba Milošić. To si izjavio prve nedelje. Normalno. Imaš? Da si Ljuba Milošić. Ne, imaš protiv moje kose nešto? Ružno je, šta će mi tvoja kosa? Zašto? Dugačka, jel? Indijana si, brate. Dobro. Raspitaj se ko je Ljuba Milošić. Ma zavole me. Od danas si on. A od danas si ti najbo. Ti si Ljuba Milošić, a ja sam Bojanić Milošić. Imamo ti si Miloš Ojdanić, a ne Bojanić. Neka. Objasnit ću ti ja kako se branio. Ti meni ništa nećeš objašnjavati, jer za to je potreban mozak. Da. Posle svađe na vašavu. Tugaj na učaniku. Tako je. Da ja tvojom ovo pivo, oni se... Od danas te oslovljavam kao Ljuba Miloš. Mene popije pivo. A raspitaj se ko je, pošto ti ne znaš ko je taj. Ti se raspitaj o pravilima gramatike srpskog jezika, to će ti pomoći više. Ime mu je Ljuba, prezime Miloš. Dobar dan. Dobro jutro.